Znam Roko Mandolina, ne. Leši kapetana, ali to je na srpskom. A Roko Mandolina, ne znam. Ne znam, nisam učio da nije. Ali ako bude neko potpisivan... Pa ne mislim da je... Čekaj, ako bude... Sve što ti kažem, iskreno rečeno, ne mislim da je albanski baš jezik budućnosti. Dobro, ali ako bude to potpisivanje sveobuhvatnog sporazuma... Pa neću valjda da... Čekaj, moraš otpjevati za taj spektakl, verovatno će to biti direktno... Pa ne znam da li će me pozvati, pošto to je... Čuj, ne znam da li će te pozvati. Čekaj, do juna ćeš izdržati. Ne, ne, nego ne znam da li će... Ne znam na kom će to nivou biti, da li će uopšte do toga doći.